Pratite Dan uživo. Premijerka Ana Brnabić je u jednom od novogodišnjih intervjua ponovila je da su mediji u Srbiji slobodni, ali da je malo objektivnih novinara. Ta poslednja u nizu ocena usledila je samo nekoliko dana nakon što je premijerka izjavila i da je njen sastanak sa Grupom za slobodu medija bio presedan, jer u razgovore nije bilo uključeno i najveće udruženje, Udruženje novinara Srbije. O odnosu vlasti prema medijima i odgovoru premijerke na pitanja koje je postavila Grupa za slobodu medija razgovaram sa Majom Stojanović iz građanskih inicijativa i Gordanom Sušom, novinarkom. Dobar dan i hvala što ste s nama. Sad, Gordana, odmah na početku da vas pitam po vama, kako je stanje u srpskim medijima? Mogla bih da kažem s tri reči. Plitkost, površnost i bezosećajnost. Od koga? Trenutno. A to je uglavnom u onim mainstream medijima koje podržava ova vlast i koje govore o karakteru ove vlasti. A ko onda najviše utiče na te tri definicije? Ta vlast koja podržava takve medije ili ti mediji stvaraju takvu vlast? Dobro, to je povezano sasvim sigurno, jer ti mediji zavise od te vlasti i naravno da mediji kao operatori spektakla i kao operatori zla, kao trgovci informacijama, znači rade za profit, i kao trgovci uticajima, imaju i svoju strategiju, ali ako ta strategija zavisi isključivo od te vlasti, onda je sasvim logično da ona dobrim delom utiče. Ja govorim samo o tim medijima, ali na svu sreću postoje oaze koje ne poštuju ta, nego univerzalna pravila koja se odnose na medije. A od čega zavisi postojanje takvih oaza? Koliko je to finansijsko pitanje, pitanje integriteta, profesionalizma? Naravno, pa to zavisi prvo od svakog novinara ponaosob, pre svega. Znači, vi morate da imate psihofizičku konstituciju, dakle da izdržite pritiske sa raznih strana, fizički da ste jaki, da idete na terene i od poplava pa do skupštine koja liči na jednu izbačenu poplavu i da objektivno izveštavate. Prema tome, zavisi i od samih ljudi koji rade u medijima, ali nije to dovoljno, to nije statusno pitanje, nego to je društveno pitanje i mediji su lakmus papir koji pokazuje kolike su slobode u jednom društvu kao što je naše. Stiče se utisak da postoje dve slike o medijima u Srbiji. Majo, kako smo došli do toga da je različita slika o stanju u medijima u Srbiji i van nje? Pa ja mislim da nije. Mislim, sad, pitanje je kako definišemo Srbiju, to jest šta je u Srbiji. Ja mislim da i ova grupa pokazuje da ima dosta ljudi i slobodnih medija i onih koji se potpuno slažu sa tim spoljnom vizurom, kako da kažem, slobode medija u Srbiji. Svi međunarodni faktori koji se bave slobodom medijima su ukazali na to da je sloboda medija ugrožena u Srbiji. Ja mislim da i ovi građani koji su se okupili, i tu rekla i novinari, i slobodni mediji, ali i udruženja građana i građani sami. Mi imamo do sad 3000 ljudi u Srbiji, građana samih, koji su rekli da su medijske slobode ugrožene. Tako da, što se toga tiče, ja ne bih rekla da se percepcija spolja i unutra razlikuje. Rekla bih da se razlikuje percepcija premijerke ove zemlje i možda vlade u odnosu na sve nas. E sad, kad ste spomenuli premijerku, Grupa za slobodu medija imala je 14. novembra sastanak sa premijerkom. Nakon toga je stiglo obećanje da će odgovori na 13 zahteva grupe stići dve nedelje nakon sastanka, pa je onda bilo podsjećanja na neispunjeno obećanje kada je istekao taj rok, pa su odgovori stigli 21. decembra. Grupa je nedelju dana kasnije saopštila da su odgovori premijerke odraz nerazumevanja, da bi onda Brnabić dva dana kasnije zaključila da je sastanak bio presedan i na neki način minimizirala značaj grupe u odnosu na Udruženje novinara Srbije. Na šta ovaj sled sad ovako taksativno vama liči? Pa ja mislim da on ukazuje na ono što smo mi znali i zbog čega smo se okupili. Da ova vlada ne želi da obezbedi slobodu medije. I sad kad moram samo da se vratim trenutak zašto meni kao neko ko je novinar, nego neko ko je građanin i ko vodi jedno udruženje građana, zašto nam je sloboda medija važna. Sloboda medije kao bilo koje drugo ljudsko pravo, sloboda izražavanja je nešto što država mora da obezbedi. I država je ključna, država je glavni faktor koji obezbeđuje tu slobodu. Kakvi god
ljudsko pravo bilo, država mora da ovo ispuni. Tako da i u ovoj situaciji mi je veoma jasno da oni samim tim što nisu odgovorili toliko dugo, samim tim što su i nakon našeg odgovora nekako minimizirali sam sastanak i dijalog koji se vodi, meni je veoma jasno koliko je državi stalo da bilo šta promeni u toj oblasti. Mislim, krenut ćemo kroz verovatno i neke konkretne odgovore, ali se i u samim odgovorima vidi da su to citirani zakoni koji već postoje. Za neke od njih smo tražili da se implementiraju. Mislim, citiranje zakona nama ništa ne znači. Nama znači ono što vlada aktivno radi da uruši medijske slobode i ono što, kako da kažem, pasivno ne radi da ove slobode tamo gde je neophodno obezbedi. Tako da, čini mi se da cela ta slika to pokazuje. Gordana, vama kao nekom ko ne učestvuje u toj grupi i tom dijalogu, da to liči na dijalog? Da li je to dijalog? Pa čekajte, ova grupa je jako dobra stvar, jako dobar događaj za Srbiju, jer je bar okupila jedno društvo koje je uspelo da kaže neke stvari jasnije i preciznije nego do sada. I jako je dobro što su tu i nevladine organizacije. Malo čas sam rekla, borba medijskih ljudi za slobodu medija nikad neće biti do kraja ako se širi krug ljudi ne uključi. I to je na kraju krajeva i borba za slobodu svih građana, ako ćemo tako. Znači, tako da što se tiče ovih zahteva, evidentno je, dakle, da mi imamo urušene potpune institucije. Znači, mi imamo zakone koje smo hvalili kao proevropske zakone koji se ne poštuju. Stvorene su institucije koje rade po tim zakonima, a koje bi trebalo da rade po tim zakonima, ali ne rade. Znači, više ne postoje. Znači, tu se vidi jedan deo. Znači, drugi deo, ovo što ste vi, Majo, rekli. Projektno finansiranje je izvor korupcije. Čiste korupcije ove vlasti i potkupljivanja poslušnih medija, odnosno, ili korupcije, ajde da kažemo, najjednostavnije naprednjačke partije da tako zadovolji sve svoje kadrove. Znači, a to je sušta suprotnost od onoga što bi to projektno finansiranje trebalo da radi, dakle da se bavi neprofitnim temama, jer medije su, jer informacije su i roba i prodaju se. Prema tome postoje neke informacije koje su javno dobro i koje treba promovisati i koje govore o društvenim vrednostima. I mi, a naša društvena vrednost je šta sada? Da imamo mladića na naslovnim stranima posle osude u Haškom sudu. Znači, to je mainstream. To nemate u nekolicini nezavisnih medija koje je Vučić na svakoj konferenciji za štampu bukvalno bičuje svojim rečima, hoću da kažem, prozivkom, i mi smo došli u situaciju da je potpuno polarizacija napravljena između podobnih i nepodobnih i diskriminacija prema novinarima koji su postali lutajuća meta. Znači, vi možete da napadnete nekog novinara koji je blizak vlasti, on Vučić će vas još posetiti u bolnici i branit će vas, ako nije, napašće vas da ste vi napali njegove telohranite. I Gordana, i vi ste spomenuli činjenicu da su i nevladine organizacije u grupi za slobodu medija. To je na neki način u jednom od posljednjih intervjua i sama premijerka spomenula u kontekstu koji su neki doživjeli kao diskreditaciju. Mogli smo i tako nešto da čujemo. Je li to sad upućeno u pravcu produžetka dijaloga ili diskreditovanja dela grupe za slobodu medija? Pa ja mislim da je svim tim izjavama koje je dala u posljednjih, da kažemo, desetak dana, ajde, od kad su ti odgovori došli, ja mislim da ona prva dokazuje da ruši ovaj naš, kako da kažem, taj njen odgovor koji nam je dala na naš prvi zahtjev da ne postoji diskriminacija medija i diskriminacija novinara. Znači, u svemu ovome što radi, ona pravi razliku između toga ko su sad oni koji bi trebalo da se bore za slobodu medija, koji su oni koji tu fale, a ona misli da bi možda trebalo da se bore za slobodu medija. Ona pominje sve vreme, pomenula je i vašu televiziju kada je pričala o tome da je, kako se zove, da gleda televizije na koje se kritikuju vlast, da tako kažem. Pomenula je istraživačke novinare kao što su novinari Krika i ostalih Birna. Znači, u principu ona sve vreme pravi diskreditaciju, to je diskredituje novinare
novinari pravi diskriminaciju na osnovu toga na koji način novinari rade. I ja bih samo dodala, čini mi se da tu glavna meta su naravno svi ovi novinari koji poštuju kodeks i svi novinari koji u stvari mogu da kažu da se bave novinarskim poslom na način koji je potreban ovoj zemlji. A to jeste kritički odnos prema vlasti, to jeste postavljanje pitanja na koje mora da se daju odgovori. Čini mi se da Ana Brnabić i samim i ovim odgovorima, a u suštini i svima onima što je rekla nakon toga, stvarno ne razume šta znači sloboda medija, ne zna na koji način država bi morala da se ophodi prema ovom pitanju. Samo sam htjela reći, ovo je veoma značajno to što ste upravo sada rekli, zato što mi smo sad u nekoj glupoj situaciji u kojoj gospođa Brnabić kaže da je baš briga, jel da, za nešto. Nju je uvek za nešto baš briga. Ne interesuje me da li je ona fikus, da li je ovo ili ono, ali je vrlo interesantno da ona sama kaže kako poštuje Šešelja. A ne poštuje Šešelja jer zna na čemu je sa njim. Znate. A zanimljivo je zašto ne zna na čemu je sa Dojčinovićem i Krikom. Dojčinović i Krik ne govore o utiscima, nego iznose argumente i ne govore o opštim stvarima, nego iznose nalazi istraživačkih svojih poduhvata i to su argumente i činjenice. Ali ona recimo u intervju baš dovodi u pitanje ove činjenice i kaže ne ljutim se kada se istraživački mediji bave mojim imovinom, ali to nije Krik koji je senzacionalistički portal. Jel se vama čini da je premijerka zapravo iznala formiran stav o konkretno Kriku ili se osjeća ugroženo kada se propituje njeno imovinsko stanje? Što je bio sled u intervju na koji je odgovorila? Znate šta, ona je pokazala da se nije ugroženo osjećala ni u parlamentu prilikom onog inaugurativnog govora, kada je lepo objasnila neke stvari i to je okej. Ja, mislim, posle toga je bilo jasno da se time neće baviti, ali ja vas podsjećam, možda se ona lično i osjeća ugroženo, ali ove dve razlike u kojoj je ona jednog mladog novinara istraživača dovodi takvu situaciju da opravdava varijantu da ga vladajuća stranka naziva narkomanom. Znači, ona... E, to je ta bešćudnost o kojoj ja govorim, bezosećajnost. E, to je taj vrhunski bezobrazluk koji govori da ona suštinu medija ne razume. Pazite, ona se bavi digitalizacijom. Hvala Bogu što nove tehnologije postoje neka vrsta oduška da u ovim glavnim medijima koji se finansiraju na ovaj način, jer pazite, mediji su pod političkim, finansijskim i bezbednosnim pritiskom. To su tri pritiska kojima trebaju nezavisni mediji da odole. I sve je teže. I meni se čini da ona suštinu uloge medija uopšte ne razume. Prema tome, vest i informacija se više ne mogu sakriti. Ali pitanje je samo kako će se zatrpati spinovanjem, lažnim informacijama, mrzačkim porukama i sl. Sad, vi ste iznali stav da odnosno ocenu da Ana Brnabić ne razume medije. Majo, vi također. Danas smo u Danasu mogli da pročitamo stav Ćurguza Kazimira da također i on smatra da ona zapravo ne razume stanje u medijima. Sa takvim ocenama, koji je smisao nastavka dijaloga sa predsjednicom vlade medijskih grupacija ukoliko ona zaista ne razume medije? Pa, mislim, ja sam to rekla, čini mi se, prošli put kad sam bila kod vas ovde, da ja lično u nekoj idealnoj situaciji ne možete vi da očekujete da od premijera razume sve oblasti u koje, kako da kažem, sve oblasti vlade ili svih ministarstva. Ali ono što je, tako je, ali ono što je važno jeste da kada želi da se bavi nekom temom, da dobije prave informacije od ljudi koji te informacije mogu da joj daju. Mi smo i na samom sastanku ponudili to nekoliko puta, da za bilo koji zahtev, ukoliko nema podataka ili nema informacije zašto je nešto problem ili nismo jasni u krajnjem slučaju, da može da pozove i da smo tu da damo bilo koju dodatnu informaciju. Ja mislim da se jasno iz ovoga vidi da ne postoji ta vrsta zainteresovanosti da se ovo reši, pa samim tim i da se razumeju te stvari. Vi ste malo pripomenuli, sad opet ne ulazići u to fikusa i ne fikusa, ono što mene plaši ovi odgovori i sva ova dešavanja nakon
samog sastanka jeste da je situacija na samom sastanku, i sad mogu to i da kažem, situacija na samom sastanku je bila potpuno drugačija. Znači, ja mogu da kažem da Ana Brnabić sve naše zahteve i sva naše obrazloženja saslušala bez ikakvih kontrargumenata ili bilo čega. Tako da, ono što mene plaši jeste šta se desilo posle tog sastanka, kada je očigledno ona promenila stav, promenila mišljenje ili, kako se zove, je shvatila da medijskim slobodama, kako da kažem, ne sme da se bavi u zemlji. I meni to na neki način pokazuje da nije samo u pitanju ovde ni sloboda medija, to jest nije samo oblast slobode medija ugrožena, nego je uopšte ugrožena vladavina prava, ugrožena su nezavisne institucije, ugrožena su ingerencije vlade, ako vi imate neko ko će da utiče na stav vlade u bilo kom obliku. I sad možemo da pričamo i o priči o izborima, koji već četvrtim izborima u narednih 6 godina ili koliko. Znači, mi imamo ovde ugrožene mnogo veće slobode. Ono što je nama ovde važno jeste da pokažemo da je sloboda medija ključna. Znači, mi moramo da krenemo od slobode medija kako bi građani dobijali informaciju o tome što se dešava i kako bi građani bili u mogućnosti da sami, kako da kažem, utiču na bilo koji način na donošenje odluka, da informisano donesu zaključak o tome za koga treba glasaju na izborima i sve ostalo. Znači, mi bez građana koji imaju informacije ne možemo da imamo slobodno društvo. E sad, vi ste iz grupe dobili između ostalog ocenu da je to bio presedan što ste se uopšte sastali sa premijerkom, ali od nje se moglo čuti da dijalog treba da se nastavi. Koji su dalji koraci grupe u tom pravcu? Pa mi ćemo svakako po svakoj od tih oblasti koje smo rekli da donesemo konkretne informacije i konkretne, kako da kažem, dokaze, sad je to smešno zvati dokazima, podatke o tome zašto mi mislimo da se određeni zakoni ne implementiraju ili se implementiraju. Vi ste imali na jedan od zahtjeva gdje smo rekli da vlada ne daje informacije novinarima, ne postoje pa po zakonu o informacijama od javnog značaja, odgovor je bio da postupa. Videli ste da i sam poverenik reagovao u tom slučaju i rekao da od 41 pitanja vladi da se izvrši nadzor, nije dobio ni jedan odgovor i ministarstvo nadležno da to nije izvršilo nadzor. Znači, mi imamo ovde, ja mislim konkretno, dosta informacija koje, kako da kažem, treba dopuniti i nama nije teško da to dokazujemo. Mislim, nije nam teško ni zbog građana ove zemlje, nije nam teško ni zbog toga da se nadamo da će Međunarodna zajednica, pre svega Evropska komisija, u procesu evropskih integracija da malo drugačije proceni slobodu medija. Podsećam na to da je 2014. bilo poslednji put kada je Evropska komisija rekla da postoji pomak u slobodi medije, baš zato što su usvojeni ovaj set zakona. Nakon toga svaki izveštaj je samo, kako da kažem, govorio o tome da nema pomaka i da zakoni nisu implementirane. Mi se nadamo da sad u martu, kad već bude izveštaj za 2017. godinu, da će i to da bude jasno vidljivo, baš zbog toga što i zbog informacija koje mi, kako da kažem, dostavimo, a i zbog toga što i oni shvate koliko je važnost slobode informisanja i ugroženost medija u Srbiji. E sad, gde može pomak da se napravi kada je ovih 13 zahteva u pitanju? 13 zahteva i 13 odgovora, po kom pitanju je najpre moguće približavanje stavova? Da li ćete insistirati na onim pitanjima na kojima je najlakše doći do zajedničkog jezika? Da, me je teško reći gde. Mislim, mi smo naš stav na samom sastanku isto bio da smo mi kroz 13 zahteva tražili implementaciju zakona. Znači, mi smo imali jedan zahtev koji se ticao razrešenja članova REM-a, koje je možda drugačiji u odnosu na ove ostale stvari, ali ako vi tražite implementaciju zakona, a vlada kaže... mi imamo zakone. Znači, ja ne vidim tu dijaloga. Znači, meni je bilo očekivano da vlada kaže da, u pravu ste, implementirat ćemo sve ove zakone zato što smo mi tu zbog toga, jel te, da to jeste i uloga vlasti u ovoj zemlji. Tako da, ono što... Meni se čini da mi moramo sa bilo kojom vlašću ove zemlje budemo bliski ako ona hoće da vladavinu prava implementaciju zakona. Mi ćemo da idemo redom. Mi smo bliski u svakoj situaciji. Nama su ciljevi isti kao bilo koje demokratske vlade koje hoće da stvarno spromeni zakone. Tako da čekamo da oni vide u kojoj oblasti im se čini nekako najlakše da se približe i koje zakone bi od ovih mogli da primene. Tražili ste izmene
nezakoni po pitanju izbora članova REM-a. Odgovor je podsjetio na sadašnju regulativu. Gordana, vi ste bili u tom telu. Koliko se vama čini, koliko postoji prostora za izmene po tom pitanju? Pa da vam kažem, ako postoji politička volja i želja, zašto da ne? Ali evo, danas smo čuli informaciju da će u prvoj polovini sljedeće godine biti predložene promjene Ustava. U okviru tih promjena te se odnose na vladavinu prava. A u okviru toga onda ako ćemo vladavinu prava, to je odmah dobro za medijsko zakonodavstvo, jer to znači da mora da se implementiraju odluke koje su tim zakonima predviđene. Ali samo da vas podsjetim, znači 2016. godine u junu mesecu je trebala da bude gotova strategija, pa je odložena za kraj te godine, pa je trebala da bude u junu prošle godine završena, pa je odložena za kraj prošle godine, pa evo sad čujemo da je strategija će biti gotova krajem januara, a iz nje su izašli svi relevantni predstavnici medije. Da li je to dijalog? Nije. O kom kompromisu možemo da govorimo? Ni o kakvom kompromisu i ja ne znam da li će se sada ti predstavnici NUNS-a, UNS-a, ANEM-a, AOM-a vratiti da razgovaraju u ministarstvo vezano za tu strategiju ako je ostalo 20 dana do toga. Koji to kompromis može da bude, jer iskustvo nas uči. Održi se neka debata, medijska udruženja daju neke predloge, a onda osvane predlog potpuno sasvim drugačiji od onog što su oni predlagali. E, za tu kvaku znamo. Da, ali šta je onda alternativa? Evo, recimo, Slaviša Lekić, predsjednik NUNS-a, danas kaže da odbija da komentariše izjave Ane Brnabić u medijima. Ko onda preostaje kao sagovornik? Ne, ja sam shvatila da će NUNS izaći da radi jednu veliku analizu o tome u čemu se promenila situacija u odnosu na prošlu godinu. Pazite, mi smo i po međunarodnim organizacijama spadamo u kategoriju zemalja sa delimičnim slobodama, kad je reč o slobodi medija. Ali verujte, dok njih dopre ono što se dešava, slika će biti mnogo lošija već sljedeće godine. To je ono što, kako da kažem, reporteri bez granica, trebalo im je godinu dana da nas puste za 6 mjesta jer su vidjeli konkretne primjere. Ali nije vic u tome da mi njih ubeđujemo. Bit će u tome da ako žele neke demokratske tekovine, ako govore o nekom evropskom putu, evropskim vrednostima, onda je elementarna stvar i da usvoje neke od predloga, a znači ključni predlog, poštujte zakon. Ako zakon nije jasan, dodajte izmenu koja će svojom jasnošću naterati institucije medijske, ja sad govorim o REM-u, da rade svoj posao. Pazite, čijom samovoljom je ta institucija demokratska prestala da radi, ja vas pitam. Mi do dana današnjeg to ne znamo. Prema tome, to je nečija samovolja. E, sad, da li će te neko odgovarati ili ne, to je sad drugo pitanje. Ali ako Ana Brnabić i vlada i ova vlast kaže poštovat ćemo zakone, onda ima da poštuje REM i da po tim zakonima radi, koji su vrlo precizni kad je reč o istraživanjima, a pogotovo o balansiranosti i ravnopravnoj zastupljenosti različitih političkih mišljenja na javnoj sceni. Hvala na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima. Bila je ovo tema dana u kojoj sam o stanju u medijima i odnosu vlasti prema tom pitanju razgovarao sa Majom Stojanović i Gordanom Sušom.